od industrije gasa i nafte. Vi ste videli juče njegovu, praktično njegovu izjavu kako će da natera zemlje da reketiraju, da kupuju američko oružje. Pa to nije, to je poruka bila uperena pre svega tom sektoru vojnog naoružanja industrije, Mimiket, kako ga oni zovu. To je poruka bila njima. Da, jeste, vi ste zaradili sjajno, ogroman novac ste zaradili se zahvaljujući Bajdenu, prodajući oružje i svoje kapacitete ste uposlili do, ne znam, 2040. godine, ali neće vas ni ja ostaviti bez hleba. Dakle, ja ću biti taj koji će maltretirati Nemce, Francuze, Australijance, Britance da kupuju vaše beskorisno oružje. I to je Dobro, ali poruka. sami su se upetljali, jel Pa ne, tako? ali gle, oni, to je poruka njima, nije to bila poruka. Onda je to bio mamac za ove budale, Stoltenberga i Borelja, pa kao ne može neko da određuje NATO pakt. Pa vas nije umalo, ni vas ne raspustio čoveče 2019. On je njih izvukao iz Svetske zdravstvene organizacije. Dakle, sve to može. Zašto je? Mislim, NATO pakt je jako skupa igračka. To je jedna birokratska, ogromna birokratska mašinerija koja pojede sigurno neki 30% na te beneficije, na glupave vežbice, na nešto od čega Amerikanci nemaju direktne koristi. Amerikanci gledaju od čega oni imaju koristi, ovo će biti samo brutalni odnos prema njima kada je u smislu to neko vojno partnerstvo. A to je brat Trump radio u prošlom mandatu. Znači, setite se poseta Južnoj Koreji i Japanu, setite se poseta Nemačkoj, Poljskoj i tako dalje, da je on iznosio, da se on uvek vraćao sa bar 100, 200 milijardi dolara u svom koferu političkom u vidu nekakvih blesavih ugovora. Ali to tako na zapadu funkcioniše. Dakle, vi ste pristali na to, vi ste ušli u tu alijansu i vi sada morate, Oni njima i nametao kvote tamo naravno, za BDP i za ostalo, sve. za Ali odbranu, to za tako NATO. funkcioniše. I vi ste sami krivi što tako funkcioniše. Hoćete izađete, naravno nema moć da pozove Putina i da ga podstakne da napadne neku zemlju. Zašto? Mislim, znate, to je, ali naravno Kreml nije reagovao na to zato što neće da kvari odnose sa njim. Tako da je to u principu, gledajte, to je postavljena politička pozornica za neki period koji dolazi i vrlo dobro se vidi na šta će to da izađe. Sad ono, priča se i spekuliše se da je on Trump jeste najpopularniji američki predsednik koji nije oboren metkom, još. I to je ostao kao jedna od opcije. To je sada vidjet ćemo šta će biti. Da, i to je neko što ti kažeš još uvek nije, ali nadamo se da neće biti obzirom Naravno, na to naravno. da znamo na šta su oni sve spremni i ne bi Ne, ne nažalost taman, ne nakon taman neka posla, taman katastrofa, posla, da, da. ne bi bila nažalost Pa ne bi bilo u interesu velika. sveta, znate, Da. ne bi bilo u interesu E sveta. sad ono što sad taj čovek tamo je čuo, sad čuje tog zloglasnog jeli Putina šta govori. Misleći čovek je poslušao i nije a priori sve što ovaj govorio komentarisao da, kako da ne i ostalo. To opet kažem na evo koliko ima meseci do izbora, znači izbori su 5. novembra, je li tako? Znači imamo još nekih manje od 9 meseci. Šta sve može da se desi dotle kao kontraudar ovome? Pa kao Može, kontraudar će. izvini, Izrael, na primer, da uđe u konflikt sa Iranom. Pa gledajte, to jeste trka sa vremenom da se uđe u tu priču. To jeste trka sa vremenom. Kao što znate, oni pokušavaju sve načine da uvuku Iran u celu tu priču. Ta priča je složena, to je, taj mozaik, ratni mozaik na Bliskom istoku se postavlja, je postavljen davno i otprilike sada se svaki deo iz tog mozaika vidi konkretno. Mi imamo sad situaciju da je, mislim, apsurdno zvuči, ali tako je, da je nakon što je Izrael krenuo u pojas Gaze, prva zemlja i prvi predsednik koji je zavrlao hajde da odgovorimo Izraelu i sve snage bio je Erdogan. Pre 15 dana Izraelska privredna komora objavila je podatak o trgovini da je za ovih, koliko je to, 120 dana, 120 nešto dana rata, da je recimo Turska za 33 ili 34% povećala svoju trgovinu sa Izraelom i da su napravili dilove. Dakle, to je ona priča o Hamasu kada je napravljen 2006. 2007. godine,
ovaj, da ga u stvari, da su ga napravili delovi obaveštajne službe Hamasa, odnosno ljudi iz CIA i Turske, ne znam, ovaj, Sjedinjenih Američkih Država, da bi sklonili Abbas. Abbas je sklonjen, on je čovjek sada na zapadnoj obali, on ima 88 godina, mislim, sa tim čovjekom stvarno ne može da se razgovara ništa. Hamas se međuvremeno profilisao na način na koji se profilisao i ovaj, videli smo sami da je to bila pavšleg operacija, da je izraelska vojska praktično povukla svoje snage. Znači, to jeste bio pokušaj pavšleg operacije, međutim, dogodilo se ono što se mogu pretpostaviti dogoditi, da je taj otpor tih ljudi ovaj, prerastao u nešto više i da te ovaj, obaveštajne frakcije Hamasa nemaju kontrolu nad ljudima i ovo je jedan spontani otpor. Imate situaciju da gledate da ti vojnici u papučama i sa priručnim nekim bacačima ratuju protiv kudikama, protiv onih robokapova. Ovaj, to je čudo, to smo mi gledali i kod nas, znate, i mi smo se tako na taj način ovaj, oduprli, osjetivši tu ogromnu nepravdu kad je bio napad na ovih NATO zemalja na Srbiju. Niko ne može da objasni kako su oni ljudi ovaj, skupljali na mostu ovaj, čekajući bombardovanje sa onom metom. Tih nekoliko dana kada su rušeni recimo mostovi u Novom Sadu, ko je mogao da kaže da oni neće pogoditi most taj? Ja sam radio svako večer, naravno, i ovaj, pošto sam se noću dežurao, gde su noće bile bombardovanje, kad sam se vraćao. Znači, ti ljudi odu na most, oni stvarno budu na tom mostu. Budu 2-3 sata i vrate se, ali u tom trenutku mogu da budu bombe. Mi kad smo prelazili most, znaš da daš gaz da pređeš most. To je tako bilo. I to se trenutno događa u pojasu gaza. Imate te, kažem, vojnike u papučama, ovaj, koji se odupiru ovima i to njima ne ide dobro. Znači, Izraelcima to ne ide dobro. U istom ovaj, pokušaju da se uvuče, i sad je to bilo nedavno i ovome, da zaista nije to. To oni sad pokušaju da idu na Rafu i otići će na Rafu da proteraju ove na Sinajsko poluostrvo, prestići su veliki, da Egipat otvori kapije, vidjet ćemo šta će biti Saudijska Arabija. Egipat bi to možda, izvini, možda bi to Egiptu bila katastrofa, jer naravno ne da bi znam bila kojim katastrofa. Ulazi možda ma, i ne, agenti. Ma naravno znači, da bi bila katastrofa za Egipat. Da. Egipat je zemlja koja je devastirana potpuno ovim ratom na Bliskom istoku koji je trajao 20 godina, potpuno devastirana zemlja, turizam je njihov otišao do đavola, srećom da su među vremenom našli naftu i gaz, a ta nafta i gas je postala problem i za Izrael, jer su i u isto vreme nađene nafta i gas da, u Leviatanu, to je dole, pored obale Gaza. Pa evo, 22. oktobra u sred rata da 6 kompanija, Netanjahu im je potpisao za istraživanje nafte i gasa. Vi imate dogovore koji su bili, koji su sada validni. Umeđu vremenu Izrael, kao što znate, uništio sve luke u susjedskih zemalja, od Bejruta do ove, da bi ideja je da Haifa bude taj centar i ta Haifa bi posle bišla preko Sredozemlja do Grčke, a vezuje se za onaj koridor koji je slavljen već obnarodovan u Indiji, dakle od Indije preko, pa onda ona kači, ne znam, Emirate, pa kači Saudijsku Arabiju, dolazi do ovde. I tu se Haifa tretira kao ponovo neki centar i taj, očigledno da je to polje Leviatan iz 2010. koje je nađena, koje se sada aktivira, u principu i aktivirala ovu nesreću sa Izraelcima, jer Izrael jednostavno ne želi da deli bilo kako prirodno bogatstvo sa njima i učinit će sve da se to dogodi. Turska ima ogroman politički, strateški i svaki drugi interes da učestvuje u celom tom putu. Oni imaju... To je jedna geopolitička igra u ovim vremenima, znate, Erdogan nije odustao od tog osmanlijskog sna, a umeđu vremenu dok on sanja to, dakle, u njegovom susedsku javlja se jedno drugo carstvo, Persijsko carstvo, Iransko, na tako malom prostoru dva carstva ne mogu da postoje. I onda nije teško proceniti ko će kako da odigra. Izrael je zemlja parija, ali je Izrael zemlja sa nuklearnim potencijalom. Oni su napravili svoj nuklearni potencijal u 60. godini, priča se ime do 200 nuklearnih glava, oni su i ranije to koristili, s tim što su oni to ranije koristili da i pretili Evropi da će upotrebiti nuklearno oružje u slučaju da ih Evropa pritisne za bilo šta i na taj način su oni između ostalog postali i neprikosnoveni politički igrač. U međuvremenu promenile se političke elite, otišao je De Gaulle, otišli su suverenisti, ostali su ovi davoski
davoski đaci koji su u stvari oni su đaci Izraela. Kažem, Izrael je napravio niz poteza, Jeffrey Epstein je priča, izraelska priča njihove obaveštene službe, koja je verovatno kapitalna priča, tek ćemo znati šta će to dogoditi kada se sledeće godine ima tamo pojavi film o Jeffrey Epsteinu, čovjeku koji je držao celu svetsku elitu u svom džepu, ali apsolutno u svom džepu. I tako da imamo situaciju da mi imamo, znamo šta se desilo, ali mi imamo situaciju da je čak i taj G.R. Kennedy, Robert Jr. Kennedy, dva puta leteo sa njegovim avionom da obiđe majku u Miami. Mi imamo situaciju, to su neverovatne, od princa Andrewa, u vreme kada je on letao da obilazi majku, on je bio ništa. On je bio čovek van politike, ali bio je, očigledno da je bio u paukovoj mreži Mosada. Ako pogledate, dakle, ne postoji niko, ne postoji apsolutno niko koji nije tu, od Gatesa koji se navodno razveo sa Melindom zbog toga, do, ne znam, ovoga Eldera koji je 21. godine, doktor koji je 21. godine imenovan za šefa njihove najnaprednije zdravstvene institucije u okviru NIH-a, nacionalnog zdravlja, što je bio Fauci, treći čovjek, koji je bio naravno isto je bio putnik. Znači, to su hiljade ljudi koji su putovali. Pogledajte u Daily Mailu spisak ljudi. Dakle, nema apsolutno niko ko je bitan. Tu su Clinton, Trump, nema nikoga ko je bitan, a ko tu nije bio, sa izuzetkom, ja mislim, Baracka Obame. Ali Barack Obama je produkt toga istoga, tako da je on tu sačuvan. Tako da Izrael postavlja ovu poziciju. I kaže, meni su ovi podaci bili šokantni, da je recimo, da je Turska koja je najviše profitirala od ovog rata, da je Jordanči kralj sada, ne znam, jučer sam ga video kako istovara humanitarnu pomoć tamo na pojasu Rafe, da je Jordan profitirao nešto manje, da je Alžir profitirao, da je profitirao nešto manje Saudijska, Emirati, tako da vi vidite da je ceo taj rat u principu napravljen zbog nečega drugog. I onda imate taj klasičan dijalektički materializam, kao i ceo prošli vek je vek dijalektike, znači pravi se problem i rešava se, u stvari to je ta dijalektika koja ide još iz 18. veka, 17. Pravi se problem pa se onda rešava način na koji se rešava. A sa obe strane dijalektike uvek stoje isti ljudi, sa obe strane, znači sa oba rešenja, i sa strane problema i sa strane rešenja, tako je bilo, ne znam, pogledajte, ne znam, Vajmarsku Nemačku, od Vajmarske Nemačke do Ruske revolucije, do čega hoćete, vi ćete uvek naći iste ljude koji prave problemi, koji ga rešavaju, i uvek je rešenje i uvek u sredini. Sad je neki, pojavio se neki Hoffenheim, ja mislim, tako nešto, pojavio se pregovarač koga je pre mesec dana poslao Joseph Biden u Liban da pregovara sa Hezbolahom o tome da se predupravi rat na zapadnoj obali tako što će se Hezbolah povući do 40 km unutar Libana. E sada, ispostavi se da taj Hoffenstein, u principu, ispostavi se da je on jevrej, da ima jevrejski pasoš iz Obamine administracije, ali od 2015. do ove godine bio, do prošle godine bio zauzet u ukrajinskom naftgasu. I naravno, informacija je, dođe i sada, gledajte, on je ponudio ljudima iz Hezbolaha da napuste, jer Hezbolah to su Palestinci koji žive tamo i koji su proterani oni nagbama i drugim posle proterivanja i napravili su gradove na granici Libana, to su njihovi gradovi, sela, to su živeli. Dakle, oni su živeli to, da se oni povuku da bi jevrejski stanovnici mogli da se vrate na svoje mesto koje su se naselili pre 5-6-7 godina. I to je ta dijalektika, da napraviš problem, ponudiš rešenje, sa obe strane dijalektike su isti ljudi i to je najbolji način da vidite kako funkcioniše ovaj svet. Kao što je Hamas taj izmišljen, na način na koji je izmišljen, da finansira se iz Katara, a da je u Turskoj njihovi politički lideri žive i rade njegovi politički lideri, a da Turska posle gura u neki veliki rat i to se upravo događa. Naravno, ta igra Turske je jasna. Da, i da se stvore i snaga koja će biti zapravo ekstremna u odnosu na PLO, koji je
koji, da, PLO koji nije odgovarao, da, zato što PLO nije bio takav. PLO, da, PLO, da. PLO je uvijek bio internacionalistički, dakle on je imao je naravno tu versku komponentu, ali ta verska komponenta nikad nije bila dominantna, oni su prebili levičari. Da. Da, oni su deo, da, više tako izgledali. A njegova politička naivnost je bila strašno velika, znate, oni su, ceo taj proces se odvijao sa, i ta prevara sa Palestincima, ona ima mnogo poglavlja. Jedno od vrlo važnih poglavlja je poglavlje iz 93. do 2000. godine, da, kada su oni ubedili Arafata, koji također bio sad kao Abbas, da će konisati njegov život tako što će napraviti Palestinu, da će na taj način kročiti u istoriju. Jeste, potpisali su i tamo potpisali Oslu. Su u Oslu, ali i do 2000. godine. A jedina menica, najveća menica u stvari, bila je da Zapad nema ništa protiv islama i da je Zapad blagonaklon prema islamu. Evo pogledajte šta, kako mi pomažemo Bosnu i Hercegovini, pogledajte šta mi radimo Srbima. I sad na tu udicu su se naravno zakačili. Zakačio se maltene ceo arapski svet, ceo islamski svet, i opet je to išlo preko naše grbače. I naravno, ja ne prašt, mislim, neću, to ne možemo da zaboravimo. Zaista, Srbi su poslednji narod koji su zaslužili takav tretman od strane svojih dojučerašnjih prijatelja i sveta.